Dušica Tričković iz Niša, 30 godina ima. U timu je Ane Bekute, konobarice, prva pesma Goca Tržana. Ovde su suprug i sin Mijat. Tako je. Šaša iz tvoje ruke, možda je melem za moje muke. On je sedeo za ovim stolom, a ja ga kući čekala s bolom. I sad me shvati, bar mi smo žene, što si njemu, si pa i za mene. Konobarice, donesi krčag istine, od tvojih nogu gažene, nek se sve tajne otkriju, svi na moj račun nek popiju, nek se i suze proliju. Prašam se, konobarice, donesi krčag istine, od tvojih nogu gažene, nek se sve tajne otkriju, svi na moj račun nek popiju, nek se i suze proliju, praštam sve. Dobra! Pop, pop! Beba, koliko ima? 2,5 meseca. Bravo! Uživa u muzici, kako mama beba. Voli da sluša mamu. I treba da sluša mamu. Si krčag i si ne, od tvojih nogu kaže ne, nek se sve tajne otkriju, si na moj račun nek pobiju, nek se i suze proliju, šta, praštam sve. Hvala Dušice, čuli smo prvu pesmu Konobarice, a sada Ensar Hođić iz Srebrnika ima 20 godina. Kad nam se duše sretnu, Fatmir Sulejmani, prva pesma. Znaš li taj osjećaj kada se noge odsjeku i kada izgubiš tlo pod nogama? Kad sve što si imao možeš da baciš niz rijeku, ko da si živio na teškim drogama. Od kad smo se upoznali, kao da me pola fali, ti si već bila udata. Vidim ti oči prvi puta, već te želim i čini mi se ko da znam te život cijeli. Za mene sačuvaj tu ljubav, bola vjednu, kad nam se duše opet sretnu. Oči prvi put, a već te želim i čini mi se ko da znam te život cijeli. Za mene sačuvaj tu ljubav, bola vjednu, kad nam se duše opet sretnu. Vidim ti oči prvi put, a već te želim i čini mi se ko znam te život cijeli, za mene sačuvaj tu ljubav, bola je. Kad nam se duše opet sretnu, vidim ti oči prvi puta, već te želim i čini mi se ko da znam te život cijeli, za mene sačuvaj tu ljubav, bola vrijednu, kad nam se duše opet sretnu, kad nam se duše opet sretnu. Hvala lepo ponovo, Dušica Tričković iz Niša. Malo pre bilo kad nam se duše sretno, a sada kad prave ljubavi ginu, Leontina, druga pesma, balade u pitanju. Da vidimo nešto kako je spremila to. Vi ste ovde dolazili kao momak i devojka, pa kao muž i žena, sada kao, kao tročlana porodica. Da, tako je. Mija će da odrastu u Zvezde Granda. U nekim novim klincima. Kad prave ljubavi ginu, svaka mi prekine san. Dok odlaze u prazninu, zovu da poljubac dam. I traže mi baš svaki put poslednju suzu za put. I to sam zapravo ja, ona što ispraća. Za sve sam loša, al znaj, bar sam dobra za kraj. Samo jednom te molim.
zapravo ja, ona što ispraća. Za sve sam loša, al znaj, bar sam dobra za kraj. Samo jednom te molim, kad znaš da te volim, pusti da prva odem ja. Ljubavi ginu, ja sam im najbliži. Joj, dušice. I ja da uzdahnem. I ja da uzdahnem. Hvala. Sad ponovo Ensar Hođić iz Srebrnika. I sad me po tebi poznaju, Aldino. Pramenjene kose u postelju. Ja ništa nemam osim tu želju posljednju. Malo treme ipak, a? Jeste, jeste, malo. Da osjeti miris njena jastuku. Osto sam je željan u životu. Da osjeti miris njen na jastuku. Osto sam je željan u životu. I sad me po tebi poznaju. I sad me za tebe pitaju. Na dlanu mi tvoje ime čitaju. Zbog tebe živog me sahranjuju. Na dlanu mi tvoje ime čitaju. Zbog tebe živog me sahranjuju. Da vidimo, 4-4, 5. Dobro, ja sam uspojila, ne bili ste još nešto dogodilo i to se zaista dogodilo. 5 glasova za Dušicu, Dušice, odlaziš dalje, ali i 4 velika da za Ensara. Jesam dobro rekla? Da, sad samo malo detalje. Dušicu Turičković poznajemo, ona je iz Niša, umeđu vremenu je postala i mama, ili tako? Tako, pre 2 meseca. Čestitam pa, to ti na tome. Pa to objašnjava dosta stvari. Da, evo sada u novoj ulozi na ovoj našoj sceni i dalje ti ova naša scena lepo stoji. Što se Ensara tiče, Ensar Hođić, Srebrnik, svakako će biti ponosan. Još jedan dobar kandidat se upisao iz Srebrnika, s obzirom na to da imamo već poduži spisak kada su u pitanju tvoji sugrađani. Ana, predstavnica Dušicina i naravno Mili. Srećni, zadovoljni, kako i ne. Srećni i zadovoljni. Da, da, Dušica je imala stvarno dobar tajming u vreme korone, se porodila tako da je samo nastavila i tako rodila bebu i lepo se druži sa kolegama iz takmičenja, vidim sa Gute, bebe se Elena, druže, da. Bebe se druže, super, lepo je to. Dobro, dajte mi backstage, ajde da vidimo. Tu imamo jednu div... Ja! Zdravo, druže! E sad imam jedno, izvinjam se, imam jedno pitanje. Dušice, ti si se udala, rodila si, šta je, ovo je sin, je li tako? Pa vidiš da je sin. Pa valjda vidiš da je sin. Košulja sve. Da, dobro, a ostaješ i dalje Tričković ili si promenjaš prezime? Dodala sam Tričković Ilić. Ali evo sad smo broj 3 i ja sam izvukla 3 i 3, tako da mi ovo staro prezime izgleda srećno. Tričković. Da, da. A ovo Ilić još srećnije zbog bebe. Tako je, tako Mijat je. Mijat Ilić. Da, da, da. Kako se zove ovaj? Mijat, Mijat Ilić. Mijat Ilić, bravo, majstvo je, super. Bravo, Mijate. Bravo, Mijat. Mijat ima 2,5 meseca, nosimo garderobu za 6 mjeseci, tako baš je veliki. Super. Kratke su mu ove pantalonice, ne zamerite stajle.
On će se tako, on će takmičiti jednog dana u jeste. Zvezdama Granda, da, kad ja budem imao 95 godina. Da. I pobedit će Maksima Eleninog i Gutelog. Mijat je bio podojen bukvalno pred sam nastup Dušici. I malo je bljucno, ali ne, ona malo... Kad mama peva, može mami da bude budan i u jedan. Brat. Dobro, Bosanac, izvoli. Što ja? Zbog dojenja. Zato da što si kažem, ona je Dušice, ona je bez obzira na sve, konobarica je bila katastrofa. Ta prva pjesma nisi se, Boga mi, sastavila ni u modulaciji, ni u strofi, nigdje. Ali ajde, zbog ovaj dojava i zbog Sinčića ne bi vala ostavio dijete da plače, pa da si još bila strašnija. Hvala vam. Što se tiče druge pjesme, ovaj, nije to bilo tako loše. Što se tiče momka Enesa, da ti kažem, pa to je sve bilo dobro. Hvala to, sem u prvoj pjesmi moraš vježbat malo kad se dole pjeva da ne bude falša. Dobro. I ima jedna riječ miris njena. Ima dva n. Nije miris njena. Dobro. Miris njena. Eto, ali Saša, sve je bilo dobra boja, dobra boja glasa, vrlo muzikalno, vrlo muzikalno. Znači što prva pjesma. Odlično si otpio. Dobro, da čujem. Ej, Marija nije dala glas ni jednu ni drugu. Pa nisu ni trebali moji glasovi. Pa, realno, dobro, da. Ovo za Dušicu, prva pesma istina. Međutim, mene iznenadio ovaj odabir druge pesme. Ovaj, volim Leontinine pesme, to je, ona je pravila najlepše pop pesme ikada. I to je super ideja, Ana, to da pohvalim. Ovo je Željka Joksimovića pesma, Maro. Nije da, njena. Dobro, ne, ali ona je izvodi, na to sam yes, mislila. Yes. Da. Ovaj, hvala, tako da hvala. Pohvala za to, kandidat broj 2, prva pesma lepa. Lepa i mislim da od tebe može da bude jedan fin kandidat. Dobro. Hvala puno. Jelena. Dobro veče. Dobro veče. Dušice, ja sam ti dala glas zato što si dobro izgledala na sceni, scenski kostim fantastičan, samouverena, lepa, ali nastavi ovako da pevaš, ništa nećeš napraviti ni u ovom takmičenju, ni u tvojoj pevačkoj karijeri. Bilo je osrednje. Eno, beba plače. Bilo je osrednje. Kad je reč o bebi, beba je preslatka. Dušice, ili ćeš napraviti veliki preokret, bez obzira što si se tek porodila, to ti ne daje za pravo da budeš osrednja, da budeš kao i uvek stalno u nekom polu falšu, stalno na ivici noža. Drugu pesmu je dobro otpevala, nemojte. Drugu pesmu je dobro. Pogotovo ona kad je ciknula onaj najviši ton u falšu, to je bilo baš bez veze. Molim te nešto da se desi, neki preokret i magija. Sa druge strane, Emsare, što molim. Marija kaže, čim si iz Srebrenika, čuje se i vi tamo pijete specijalnu neku vodu, tako da svi dobro pevate, nema greške. Ti me malo tim stavom podsjećaš na jednog člana porodice Adams Family, ali to ima neke svoje draži. To ima neke svoje draži i magije. I ti si se meni dopao tako sa tim osmehom čudnim. Baš ti nekako lepo čudan. To mi se dopao. Baš vam hvala. I čini mi se da si fini ovako, momak. Kaže nešto sem da, hvala i baš vam hvala. Pa ne znam šta da vam kažem. Pa fini, momak, samo to kaže. Tako se u Jablanci govori. Oni su malo, imaju drugčiji naglasak od nas. Tako Mostar, mi smo malo iz Srebrenika. Drugčiji. A dobro, onda da se prebacim na to tvoje. Na moje se. Ajde, nema problema. Ali baš si fini, baš si fini. Baš vam hvala. Još jednom. Ne znam koliko će ti to pomoći u ovom poslu, možda malo da te zaprljamo, ali fino, lepo si si obukao, imaš te uzene pantalonice. Vreme. A vidim u pantalonice, Marija. Kada vi muškarci obučete te uzene pantalonice, to je nešto neverovatno. Sve adute odmah pokažete. Nije tačno. Jeste. Vi se žene odmah uzbudite. Dobro, to znam, u redu, da. Ko se smeje? Ovo je publika je počela da reaguje. Jer to publika iza maske se kao smejulje nešto. Gospodje. Pa kad su uzane pantalone, onda... Gledaj,
baš suzane pantalone. Da, da, da. Ne, šlic ga jel tačno deli na pola. Oblačiti? Evo kad ti obučeš, je ti to namerno obučeš da... Pa što u izlogu, to u dućanu, znaš. Stvarno? Da, da, da. Daj, bre, pustiti čoveka. Što? Baš, baš pa su dobro. Super. Ne, Jelena i ja pričamo, mislimo, da, da. Dobro, Snežana, ajde da čujem tebe. Prostacije. Ja ću... Prostacije! Sad udri, Snežana, ajde. Pre bilo čega, ovaj, vezano za vaše nastupe, da pohvalim devojku, gospođu u stvari, koja se porodila pre dva meseca i ovako izgleda. Tako, svaka čast. Da. Hvala, hvala. Neka ti živi zdrav sin i nemoj tu da ostaneš, nastavi, kad već tako to ide. Što se tiče pevanja i vaših nastupa, za oboje važi prilično dobro, ali nedovoljno da se tako nastavi. Znači, ovoga puta je to, a za sledeći krug morate mnogo više da date. Viki, okay, čao. Dušice, izgledaš fantastično za ženu koja se tako preporodila pre dva meseca i više nego dobro i pevaš i izgledaš. Jer žena kad se porodi, sve je usporenije, sve je malo mlitavije, ti si čak imala i dobru energiju. To malo par falšića, pa potkrade se to. E, ali moram, izvini, moram nešto da kažem apropo toga, da samo na Balkanu žene kad se porode, prvo se udaju, muškarci ih upoznaju kao to pribe, zgodne, mlade, lepe, utegnute. Kako zatrudne, kako rode decu, udaju se, tako se tako raskrave, tako se razguziče, ali tako se pretvore, izgleda fenomenalno, tako se pretvore u neke ženetine, u nekim krpama i to nije ono što su muškarci oženili u prvom tako naletu emocija, tako da ja apelujem na sve žene da... Odatle prevare, brat. Zato muškarci varaju. Zato što oženi jedno, a posle porođaja dobije nešto totalno drugo. Ovo, ali ženama isto tako. Ljudi, ali zato dušica sad izgleda bolje posle porođaja nego pre porođaja. Upravo tako. Ovo je, ljudi, pa pogledajte kako devojka posle dva meseca od porođaja izgleda. Zašto mora svaka žena da se razguziči, da se raspline, da kad muškarac legne s njom u krevet, to više nije ona žena koju je upoznao, koju se zaljubio. Molim vas, žene, zato muškarci varaju. Vidite, evo kako Viki izgleda posle posle. Jeste. Ajde bre, posle ljudi, ajde, ljudi, ajde, ajde. A ti posle dva. Dušice, ono što je mene oduševilo i šta sam ja varaju, videla majke večeras, to su suze u tvojim očima. Ne. Kad su čekaj, prikazali Viki, molite, bebu. Viki. Ovaj, i to me je onako još više oduševilo, vidim da si sva još emotivnija, još nežnija i vidim da imaš zašto da živiš. A i mom sinu je danas rođendan, na današnji dan. Živio majci, srećan rođendan. Čestitamo, Violeta. Hvala. I živi zdravi svi bili. A tebi, Ensare, bio si dobar, koliko imaš glava? 4. Dovoljno, taman. Eto, toliko. Dalje. Dalje, vreme isteklo. Dušice, dobila daj. Mogu li ja? Pa mene interesuje samo kakva je Jelena bila kad se porodila. Čekaj, Popović, pitam. Pošto je godina za godinom bila, je li tako, Jelena? Prvo jedna godina i onda sledeća. Ja sam posle prvog carskog reza, posle 25 dana imala prvi nastup. Izgledala sam do jaja. A posle drugog carskog reza sam posle 18 dana imala prvi nastup. Znači, nije poenta samo u porođaju, nego i u ozbiljnoj operaciji, presecanju mišića i to je sve zaraslo i ja sam mogla da nastupam. Žene, ako su trudne i ako se porode, nisu invalidi. A čekaj, te pitam, a zašto si do pre pola godine imala ovoliku guzicu? Evo, to me interesuje. A hoćeš da kažeš da sada nemam? Ne, ne, sada imaš baš onako kako treba. Ma nemoj. Pa jeste. Moj cilj je da ali recimo prošle, pretprošle godine, ono stvarno bila si, ono, baš je bila guzičetina, iskreno. Pa dobro, ja sam se porodila pre 10 i 11, tačnije 11 i 12 godina, tako da... Dala je sebi malo oduška. Ostavite te teme za pauzu. Kad sam se porodila, nije bilo tako. A zašto žene varaju? Evo, Jelena izdrža ovo što je rekla, sve ne, ovo predavanje muškarca. Ne znam zašto žene varaju, ali znam zašto muškarci definitivno varaju, jer sam žena i vidim drugarice koje nisu iste osobe. Ja prva bi je prevarila da sam frajer i da legnem sa ženom koja više nije ona žena koju sam ja oženila, tačnije oženio. Ovo je interesantno, ovo je sve tako, interesantno. Tako. I hoću da pohvalim devojku koja posle dva meseca izgleda bolje nego pre porođaja. Hvala. Bravo. Dobro, ovo je jedna interesantna tema u Zvezdama Granda. Ali isto tako moram da kažem neku jako bitnu stvar. Evo, na primer, moj Instagram, gde ja moram da blokiram i da brišem komentare na stotine i na stotine ljudi koji, kad god se provokativno slikam, vidi mi se guzica s oproštenjem, oni kažu, vidite,
vidi strašno, majka dvoje dece. Umjesto da kažu, pa vidite kako izgleda majka dvoje dece. Ne, oni kritikuju ženu koja izgleda do jaja, koja je u show biznisu sa 42 godine, a izgleda tako da ni jedna sa 20 ne izgleda tako. I to mene nervira. Mi smo balkanski, zatucani, puni predrasuda, gde se žena ubija u pojam, moraš da kuvaš, moraš da peglaš, moraš da budeš skot od 100 kila, a ja ću da te varam, ja ću da te varam sa mladom ribom koja ima 35 kila i to je to. Jeste tačno. Ali zna se kako majka dvoje dece treba da izgleda. Eto, to je predrasuda. Pa kako jeste. Se zna? Pa naravno. Kako? A kako treba? Čekaj, čekaj, Jelena, Viki. Znači, treba da bude debela. Ne, čekaj, neka Viki kaže kako treba da izgleda žena sa dvoje dece. Žena sa dvoje dece, ako je majka, to gledaju i njena deca, i njen svekar, i njen muž, i svi. Mora da bude zgodna, lepa, ali pokrivena, smerna. Mnogo je lepše ono što ima ispod i što se nazire i što neko nagađa, nego sve da izvolite. Pa nije ovo šerijatski, bre, zakon, ne živimo u sultanatu, bre. Kad se uda žena i kad ima decu, jedno, dvoje, troje, to je kraj, kraj, odma, čao. Ne može sada izbaci grudi, izbaci zadnicu i sve to. Pa ne, zašto ne može? Pa nije, pa nije, pa nije, samo malo, ja moram da kažem. Moj muž nije oženio domaćicu i bankarsku službenicu. Oženio je bombu i to seks bombu. Naravno, ja sam žena u show biznisu, naravno, ja ne idem tako obučena kada idem u maksi. Ali to treba da zna tvoj muž, a ne ceo svet. Zašto? Ali moj je sam... Onda treba radi u samoposluzu. Čekaj, ali ti si izbacivala na grudi. Ama ja izbacim malo. Ali ne mnogo. Ne, nije tačno, Viki. Nije tačno. Ti u svakoj drugoj emisiji... Ti u svakoj drugoj emisiji nalakaš ti se, veruj mi. Stani, stani. Ali to je tačno i to izbaciš te iz vode. Čuti! To nije u redu. Pa čekaj, samo da kažem. Zato što nije primereno. Ali ona ima samo jedno dete, pa može se da stani. A da ima dvoje deca, ona bi se pokrila. Pošto mi je Viki šuknula da su moje grudi samo za mog muža. Naravno. Viki, ja ću tebe podsjetiti kojim se ti poslom baviš. Mi nismo domaćice. Mi smo žene koje se bave javnim poslom. Ali nismo na izvolite. Prvenstveno, vrlo smo na izvolite. Nismo na izvolite. Naš posao je na izvolite. Ne. Naš posao je vrlo ovako, na izvolite. Ja moram da kažem drugu stvar. Ja sam prvo bila zvezda Jelena Karleuša, pa sam se udala za Duška Tošića. Pa dobro. Prema tome, ja ne mogu da se umotam u peređu zato što sam se udala. Ja ću biti ja. I ja se bavim ovim poslom zato što ne kuvam, ne peglam, imam žene koje to rade. Moj posao koji meni donosi lovu je da budem seks bomba. Imam i ja žal žene koje Viki, to rade. Evo, zove me tata, sve, zove me tata verovatno da mi kaže. Ali ja neću da pružim sve na izvolite, razumeš? To si ti. Imaš tvoje mišljenje, ja svoje. Gledaj, imaš jednu J-Lo koja ima dvoje dece. Imaš jednu Beyoncé koja ima troje dece. Žene, i kad je kod njih sve izvolite? To su vrlo je na sve izvolite, sve vreme. Sve vreme. Ovo je, ne sme, ako su već muškarci, zadrte seljačine balkanske, nemoj žena ženi da bude vuk. Ma mnogo je lepše kad se to nazire. Pogotovo žena u javnom poslu koja vrlo zna da seks sells, tačnije, seks prodaje. Vrlo si provokativna, nisi u feređi. Tako je, treba da budeš provokativna i izazovna. Ali ja ne mislim da treba da bude sve na izvolite. To je moje mišljenje i nadam se da je lepo. Ali ako se osjećaš tako, treba. I to je sloboda koju žene treba da imaju. Ja pričam Mili u svoje ime. Samo da vam kažem, Lady Gaga izađe gola sa krmenadlama na sebi. Niko ne kaže, vidi kurvu! Nego svi kažu, vidite kakva je ona abstraktna umetnica. Kako je luda. Ovde ti napraviš ludilo. Pa mene, bre, stranci hvale i kažu, wow, šalju mi svetski dizajneri. A ovde moram da brišem komentare. Pa ti si majka dvoje dece. Kurva, ma ko ti je kurva? Mrš! U seksipilu nema ništa i nikad neće biti ništa loše. Balkanski muškarac. Balkanski seljaci, sve se više najvicemerniji sporovi na kugli zemaljskoj. Čekaj, čekaj, to su ljudi domaćini. Padnu na ribe koje nose tange, a kad je dobije, onda je kupuje bubrežnjač i ne daje da ide da se depilira. To je poenta priče. Pa to je balkanski muškarac. Daj mi
najviše ti koji žene zovu pogrdnim imenima. Šta radite na mom profilu 24 sata? Da, čekaj, samo da ti kažem. Na Jalosu je sve devalvirano. Jer te u tangama i te napumpane nisu samo pevačice, nego neke koje se kriju pod maskama da su pevačice. I to je veliki problem. Ja sam ipak za... Viki, pričamo i kulturno. Pričamo da si zgodna, da se vidi silueta, da se nazire i da te svako samo želi. Kulturno. Viki, pričamo o velikim zvezdama, ne o starletama. Pričamo o nekom koga prate milioni, koji imaju velike karijere. Naravno da će se oblačiti kako ja kažem, a ne kako mi neki muškarac zacrta. Jer me nit me je napravio, nit mi kupuje te stvari, niti je on neko ko mene sponzoriše, ja sam ja. Ja sve ono što imam stvorila sam sama. Niko mi odrediti, ni mama, ni tata, ni Sveti Petar. Pa ko ti određuje? Pa ti se oblačiš tako kako treba. Ja sam samo rekla svoje mišljenje. Ali, nemoj mene upoređivati sa starletama koje se skidaju. Ja samo kažem da je u zemlji Srbiji, nažalost, to tako. Toga ima svuda, Viki. Pa najviše kod nas. I zato mislim da je sve to devalvirano i deplasirano, da i kad bi zvezda htela da se obuče i da izgleda tako, na sceni poštujem, van scene ne poštujem. Ja, ovde je zvezda devalvirano i deplasirano. Imaš Kim Kardashian, starleta, svetska broj 1, teška je milijardu. O čemu dalje pričamo? Nemoj pričati o Srbiji. Ma možda bude teška koliko će dati. A ona ima muža koji joj... Ajde u sledeći par da vidimo. Nokaj ste dobili tašnu. Niste još dobili. Dobro. Thank you.